Jako mi je teško. Pa da će doći ja još uskoro. Jako mi je teško u glavi. Kad dođe, neće mi to isto. Kakvi. Ne mogu. Idemo stvari tu. Ali i kad dođe, kažem ti opet, znam da će... Bog zna šta se dešava. Šta je, znaš? Apsolutno. Generalno ja ne mogu. Tek će onda meni da bude pritisak i sve to. Ne znam više šta da radim. Meni je nemoguće 6 mjeseci. Nemoguće. Nemoguće, matora, nemoguće. Da je dva, pa ajde. Matora, nemoguće. Nemoguće. Što ova bolest me uvatila nikako da pusti. Još i ova bolest na sve ovo. Ne mogu te pisati kako se ja osjećam iznutra. Non stop osjećam te teskobe. Tijelo mi reaguje, kontaš. Da. Od mozga? Sve, iz glave, iz mozga. To su ti moji. Ne mogu te opisati to. Evo, ništa. Drepa fazu. Depra. Kameru je sljedeći. Vidim u kutu tamo u krevetu, ovako sjedi sama u kreve. Ja garnituru, ja ljudi ne mogu kroz onu kuću prolaziti. Ne mogu prolaziti, ne mogu ništa. Ja sad dolazim, gledam one ljude tamo. Troje na jednoj, ovo ostalo, ovaj šljam na drugoj. Aj misli na ono pilenceta koji ćeš voditi u Dubaji. Češ si jara tamo? Neću sad da ga sviđu. Kako si ti? Ti si super. Tu mi super izgledaš. Super mi izgledaš. Super mi izgledaš. Mi je postalo smiješno. Jeste i super ti. Energija ti je odlična. Je se naradio? Kad se zadnji put tako naradio? Bežim. Nosi, zato nikad više u životu me neće vidjeti u realitiju. Nosi, mama, sedi tam, idi, sedi s ovim, sedi mršiš u pičku. Koji haos možda? A? Koji haos? Gde? Dobro, ove idiote su sad furnuli većinski. Dobro, ne. Da ne slušamo grisku, cviku i dreku. Sijebu samo da se svađaju mi kurla, ali me sara kod je luda. Užas. A meni baš lijepo. Ne, ja juče sjedim ovako, dignem se i gledam šta je oko mene, koji prizna. Bojana i Anđela na desno. Ispred Anđela i Anđela. Zato što si dobra u glavi, očigledno, pa ono... Sa strane, bebica i... dobro kaže, pa dobra je u glavi, pa i ovdje Milica i Terza. Ja u sredini. Svi se ribaju, a? Nije, noća su stvarno ispoštovali, samo Bojana i Anđela nisu. Ostali se ispoštovali. Njih ljubica strast, jeste. Svi su ostali ispoštovali, oni jedu. I to ja okrenem se kod Milici, onda kad ne mogu zaspati na tu stranu, okrenem se. I ja ništa ovako. Ti si dođu kod mene. Jeste. Još mi to fali. A, jes, nije pa ja... U stvari bolje s tobom da me povesta. Ti misliš stvarno da ja sve ribe muvam? Ne. Ja imam drugarice, jebate, pa nisam ja... Ne. Bože Marija, jebate, pa svaku žensku osobu da muvam. Pa, ali to ja isto objašnjavam kad je meni neko rekao, nešto je bilo, majčica je rekao kao, ajde spavaj sa mnom u krevetu da mi zadržimo bračni. Ja kažem, nisi ti meni drug. Ja imam drugove s kojima mogu spavati i znam da me ne gledaju kao što je neko drugi. Tako da te ja razumijem.
Nemam ja problem s time, mogu? Naprotiv, baš bi mi bilo cirkus. Da teramo. Sad sam se opustila. Sad sam se već opustila. Da, e pa sad... Kašu. Tu se ujedeš obično. Kad se opustiš? E, ne, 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 ne. I dalje imam mozak. Koristim ga. Gornji, a ne donji. Kaka je ovo bolesna vjeručina, jemam i cigara i sve mi jedo. Spavim mi daće, farmerke i sve mi spavim. Niko ko se smršava. Ima, treba kajiš, imaš? Pa imam. Što ne znam gde mi je šta, kad sam ono sve nagurala, razumeš, njima sam dala one police i sad više, sve mi je nagurano. A ovo što ne znosiš, mi možda treba ostaviti u džakove gore. Pa da, to ću da uradimo, ne znam koje sati. Ne znam, može pola pet. Mene sad počne hvati temperatura. Ja čim sam osjetila da će me hvatati, odmah sam popila onaj hot onaj. I samo me preznojilo malo i čao. Veli su, sad sam uzela ovaj terac. Jao, kreće novi tjedan. Da. Isti kurica sa srba. Čuti, sad je... Kunem ti se. Spasli smo se hotela. Sad je minus 10 uvod. Ne, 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 sad je ne izdrž. Ja ne znam kako samo da se kupam tamo u vrućem bolom bolniku. I jakno, tako vani da kjeva. Ma i ovdje nam ti da ostavim tamo, pa ne sam što ću dobiti. Pa da. Ovo sam bolestno. Tamo je malo me popustio. E, piješ neke antibiotike, su ti dali? Pije, pije. To je sad drugi krug, vidiš. Drugu kutiju već i pijem.